Nastavljamo priču o koševima, bitka koja traje i danas i koja se, kako stvari stoje, neće skoro ni završiti. Sa nama je danas gospodin Aleksandar Radaković, vojnik, nekada vojnik, pripadnik herojske 125. motorizirane brigade. Aleksandre, hvala ti puno što izdvojio malo vremena i... Hvala vama što imate vremena za nas. Ne, veliko je zadovoljstvo i uvijek pričati sa vama i mislim da trebamo što više da pričamo o tome i jednostavno te priče ne smije se zaborave. Jednostavno, vi ste heroji modernog vremena, tako da apsolutno treba... Hvala vam i drago nam je što ta priča i dan danas živi i treba više da se pominje i u medijima i u svim svuda da se ne bi zaboravilo. Vi ste otišli u vojsku kada? U septembru 98. godine. Odakle? Vi ste... Ja sam rodom iz Zemuna, otišao sam u Valjevo. Iz Valjeva sam dobio prekomandu u Peć i tu me sačekao rat. E sad, ja moram da pitam, znači to je septembru 98. već uliku se puškaralo po Kosovu. Da. Kakav je osjećaj bio ići te godine u vojsku? Već je moglo da se nasluti da će nešto da vas zakači i tako dalje. Je li bilo ono klasično 2-3 dana slavlje ili je bilo suza? Pa bilo je slavlje. Niko nije očekivao da će to biti u tolikim razmerama rata i bombe do duše. Oni jesu počeli sa pretnjama još u oktobru 98. godine da će da bombarduju Saveznu Republiku Jugoslaviju, ali mi smo se nekako u vojsci držali, znate kako, društvo, to srce kuca kao jedno i onda svi zajedno se držimo i nismo toliko razmišljali o tome. Na kraju je bilo ili će da krenu ili neće, mislim, dokle više ovako pomeranje, te hoće, te neće, tako da nekako smo se držali svi zajedno i nije nam bilo uopšte ni teško, niti smo razmišljali o tome da ne idemo na Kosovo ili bilo šta od toga. Dobro, šta su rekli vaši, taj septembar 98. Kako je to bilo? Jesu vas onako, da kažem, ispraćali ko što se ispraća vojnik ili je bilo onako, već se šuškalo tada? Pa ispraćali su nas kao vojnike. Nije niko toliko razmišljao o tome. Čekaj, Zemunac se nađe u Valjevu. Kako je, kako da kažem, kakav je osjećaj ono prvo jutro kad se probudi? O, čudno. Jako čudno. Sve radite pod komandu, nema tu da sad ti nešto samovoljno izmišljaš, ideš, radiš. Onaj komando je kada ćeš da legneš, kada ćeš da ustaneš, kada ćeš da ideš da pereš zube, kada ćeš da ideš da se umiješ. Sve pod komandu. Ja kažem, šta je ovo, šta su nas napali sa svih strana. Ali naviknemo se, brzo posle dva dana već to ide lagano svojim tokom. Znate kako je kad dođe mlada vojska, pa onda... Ali naviknemo se brzo. Tamo ne važi ono muze konze, tamo je... Pa lično ja sam imao tu sreću, mi kad smo došli u septembru 98. jako je mali broj starijih vojnika bilo. I onda mi nismo osjetili to baš onako kako su ovi pre nas to osjećali. Bilo je... Svi smo dolazili u septembru u razmaku od 4-5 dana, neko pre, neko posle mene, ali tu u nekih 5-6 dana su svi došli. I jako mali broj starih vojnika, ja ne znam da li je bilo njih 10 u celoj kasarni, mislim da masa ih pojede, ne mogu da dođu do izražaja. I koliko ste dugo bili valjivo? Završena obuka, to je ono... Ja sam do... kraja februara bio u Valjevu i onda smo dobili, početkom marta smo dobili prekomandu u Peći. Osvanuli ste u Peći, kako ste putovali, autobusima? Vozom do Kosovske Mitrovice, pa autobusom do Peći. Je li si isto putovala danima ili su bile brze pruge kao i sada? Ne, to preko noći smo stigli, ujutru smo samo osvanuli dole. Kakav je osjećaj, sad već nema zezanja, sad već znate da se ide u rat. Pa, nas su uveče, posle večere, postrojili na pistu u Valjevu i rekli, idite gore, samo uzmite svoje osnovne stvari direktno na voz i na Kosovo. I kad smo došli, kad su nas raspoređivali, moj vod koji je iz Valjeva stigao tamo, mi smo ostali u istom vodu, nisu nas razdvajali.
I tako da onda nekako nam je sve to lakše možda bilo zato što smo opet svi zajedno i opet smo u istom vodu i nekako smo to mnogo lakše podneli, ok, idemo, rat je dole, ali tu smo opet svi smo zajedno, kao kad idemo na fudbal, tu smo svi pa kako prođemo, tako da eto to je ovaj. I kada ste imali vatreno krštenje? Vatreno krštenje, to je bilo na putu u Rugovskoj klisuri gore. U kamion i gore su nas odvezli i rekli, kaže, naša granična patrola, tamo to je Pećkula Roža je put, kaže, prešla mostić i ne mogu da se vrate, jer iz sela dole teroristi pucaju na njih. I onda smo mi odvedeni gore da razbijemo tu grupu terorista, mi došli u klisura, dole žubori, kad je pruzujao metak, mi polegali po onom asfaltu, ne znamo šta je, to je prvi susret da neko ozbiljno puca na nas. Međutim, imali smo strašnog kapetana koji nas je ohrabrivao i pa tu je borba trajala jedno možda sat i po vremena. I onda smo razbili tu grupu terorista i vratili smo se u... Naši graničari su se vratili i onda su nas vratili u kasarnu i ja sam se jednom momentačno našao i rekao, pa ovo je ko kad idemo na posao, odemo ujutru u 8, vratimo se u 4 popodne i onda ništa, ali ozbiljne neke borbe su krenule već 3. aprila kada smo selo Gornji Donji Rznić i tu smo 3. aprila, tu smo baš doživjeli velike prave one borbe gde razgađaju i zoljama i minobacačima i to je bilo kao u filmu gde se prvi put susrećete kad padne granata ona zemlja, ono kako eksplodira, ja kažem ovako na filmu, majko moja mila, ali ovo sad stvarno. I tu smo imali baš jake borbe, Gornji Donji Ratiš i onda iz Ratiša prema Rzniću i onda su 9. popodne aprila su nas povukli u selo Molić ispod Karaule Košare i 10. ujutru smo krenuli u kontranapad gore u osvajanje vrha Maje Glave. E sad, samo jedna digresija. U tom intervalu od februara, je li tako ste otišli prvi put do tih prvih dejstava, jesu vas spremali, jeste imali neku brzu obuku, jeste imali malo rad na kondiciji, kako ste provodili vreme zapravo? Pa provodili smo vreme tako što smo gde god negde na putu nekom ili nešto gde traže pomoć od vojske, mi idemo da potpomognemo ili policiji u borbama u selima oko Peći, ali nismo imali mi neku pretaranu obuku u kasarni, mi smo više vremena provodili na terenu. Spavali smo obučeni samo u vrećama da budemo spremni da izađemo kad god to budu od nas tražile. 3. april, znači počinje, zakuva se prava borba. Da. 3. aprila, a te 99. godine 3. aprila meni je krsna slava Lazareva subota Vrbica, to se potrefilo na taj dan i tako da u jednom momentu sam razmišljao, pomislim, rekao oni kući sada klopa, trpeza velika, sve slave slavu, a ja gde sam, padaju granate oko mene, avion gore, nadleće, sve to, nije bilo prijatno, nije. A dobro, kad ste došli kuće, ste pitali šta ste radili, kako je prošla slava? Pitao sam, nisu ništa, samo su roditelji i tetka rođena i tečenja familija koji su bili inače tu sve vreme bombardovanja, pošto su oni u stanu bili na Galenici, pa je kao da ne budu tamo, ovde u kući ipak sigurnije. Samo su ručak, onako slavski kolač, žito, sveća i to je to. Znači nije bilo veselje. Nije bilo veselje. Ili nisu smeli da mi kažu. Tako da niste ništa suštinski pustili opet. Kažite mi, većina pamti taj Uskrs na Veliki petak, kaže da je bilo velika akcija te godine. Veliki petak i na Uskrs da su bili stravični. Jesu, jesu. Jesu, mi smo tada krenuli u
gore osvajanje Maja Glave. I tu je, to se nije znalo više ni gde idemo, ni kako idemo. Znate, šuma je okolo svuda, već je olistalo neprijatelje, prošao, dokle je prošao, niko ne zna. I to je bilo jako nezgodno. I u tim prvim danima borbe je i najveći broj naših vojnika nastradao. Kada smo išli u taj kontranapad. Kakvi su se prema vama, odnosno po vama, kako su se pokazali Šiptari kao borci? Nikako. Oni nisu borci nikakvi. Oni su u par momenta, u par navrata iskaču iz rovova i beže od nas. I bacaju puške, bacaju sve. Bukvalno beže, kao na filmu. A oni kao oni, borci su nikakve, ali su oni bili potpomognuti svim živim stranim silama i plaćenicima i nisu ni oni toliki problem koliki je problem avijacija. Evo, mi čim izađemo malo na čistinu, nas avijacija poklapa od ozgo. I imali su minobacače za kojima posle smo saznali su bili Italijani, a oni su jedni od najpoznatijih minobacača na svetu, tako da pogađaju, nažalost. A inače oni kao oni, nikakvi. Kako je, koliko dugo ste bili tu, znači koliko dugo trajala recimo ta jedna smena, onda vas se tako menjaju? Ne, ne, nema smene, nema smene. Mi kad smo se popeli gore 10. ujutru, mi nismo silazili uopšte dole, mi smo, znači non stop, sve vreme smo bili gore u šumi i non stop smo napadali posle. Sad ja ne znam tačno kog datuma, kad je utvrđena ta naša linija, kad smo zauzeli te položaje i napravili rovove i sve, onda smo silazili, svaki dan po jedna grupa ide po hranu i vodu za gore za položaje. U tim prvim danima borbe, negde od 10. pa do 18. 19. aprila nismo uopšte silazili dole, niti napuštali šumu, niti bilo šta. Mislim, mi generalno nismo napustili nikad, nego eto samo nekih 2-3 sata vremena dok odete dole i da se vratite da donesete hranu. Inače, nismo napuštali uopšte, nisu nas menjali. Koliko je to bilo teško donositi, kažu da je dole nepristupačno, da je sve moralo na rukama, da se iznosi na leđima? Pa sve moralo na rukama, sad zamislite, kad se ovaj zaigra pa uzme na tovari punu onu transportnu vreću u konzervi, ne može da je digne na leđe, pa ja kažem šta si punio džabe ti, kad ne može da je odnesemo gore, nema. Bilo je mnogo teško, bilo je to su vrleti, to su usponi ovakvi, to ne možete da to i ovako sad sami peške da krenemo, pa nije lako, a ne sa svom tom opremom. Vi ne idete stazom, vi idete kroz šumu, kroz vrlete, negde gde je potok išao, gde je presušio, vi se tu da penjete gore. Tako da bilo je jako teško, ali sve smo izdržali, nema. Bi bitno da smo odbranili, da oni nisu uradili to što su planirali. Kažite mi, kad bi mi bilo najteže? Pa najteže mi je bilo tih prvih dana kad je, evo recimo Tomašević Stojadin, on je poginuo 13. aprila, to je moj drugi iz Valjeva. Mi smo od prvog dana vojske zajedno i poginuo je na 5 metara od mene i to mi je bilo jedan od težih momenata tamo koje sam doživio. A ima li vedih trenutaka? Pa ima, znate, šegajem da su deca tu i šala. Bilo je vedih trenutaka. Kada, recimo, tih prvih dana kad smo, idemo gore i sad čuturice isprazimo, nema vode, i onda pošto kiša pada, najđete na baricu i onda napunite čuturicu i imali smo neke tabletice i ja kažem vam stavi dve tabletice jače i on pije ovako i sad upadam u grančica kao listić onako i kaže šta je ovo, ja kažem ništa, ne vrnite, to ti je vitamin, malo da nadogradimo vodu, tako da ima vedrih trenutaka, bilo je. Kad smo išli gore na vrh Maja Glave i sad kako je pint staza
I sad jedna grupa vojnika je krenula ovako, gore odmah tu, a mi smo išli ovako još pin stazom, pa smo krenuli ovako sa strane. Gde smo se mi tu na vrhu susreli. Niti smo mi znali ko su oni, niti ko smo mi, za malo da dođe do ozbiljnog ovaj. Nego sam ja sreća prepoznao jednog Pazarca, ovaj, Dalibore, ja kajem, Dalibore, skloni tu pušku, kaže, otkud ti znaš moje ime? Ama, Dalibore, sklanjaj pušku, to smo mi. I onda smo se prepoznali i onda sreća, inače, za malo svašta da bude. Kažem, šuma, proleće, olistalo, nema, ovaj, kako se zove, ne vidi se i ne može toliko lako da se raspozna koji šta je. Čekaj, niste nosili ono nekakve ove, tračice? Neka... Jesmo, imali smo, posle smo dobili crvene ove, tračice zbog, ali to, znate kako, oni to vide, pa i oni stavio crvene trake, nije to ovaj, baš toliko bilo ovaj, sigurno, ali znate, kad ležimo mi ovde, leže oni tamo, ustani da vidi da li imaš traku ili nemaš, malo je to sve, ovaj, ali dobro, znači, znači u svakom slučaju. A na koliko ste bili metara od ove vaše rove, šipske rove? Pa u tim borbama prvih dana na Maja Glavi gde smo mi ovaj, ostavljamo, prenoćimo, pa ujutru pokušavamo dalje da osvojimo to, tu su borbe bile na 15-20 metara. Mi je bila razdaljena između nas. Pa si dovikivali nešto se nije? Pa jesmo, kako nismo, su i oni nas, mi njih, nego jednu noć smo ovaj, ostali ovako, kako je brdo, pa ima ovako kao mala jedna ravnica. Oni su bili tu na ravnici, a mi smo ovde odmah ispod i ne možemo kamenčićima da ih gađamo. Ali ne možemo da pucamo ni mi na njih, ni oni na nas. Evo, i onda je bilo, pa, Boga mi, skoro celu noć smo se mi dovikivali sa njima, da proverimo da li spavaju, da li oni da provere da li mi spavamo, da krenu, ali ovaj, ništa nije bilo do jutra, onda je jutro, ujutru, tu noć je bila kiša neprekidno, non stop je padala celu noć. A mi pod vedrim nebom nemamo ni šatorsko krilo, nemamo ništa, ništa živo nemamo. I ovaj, ujutru kad je svanulo magla neka, ne vidi se ništa, mi jeste tu, jesmo, pa aj na kafu, aj mi kod nas i kreće malo šala. Međutim, kako se magla podigla, tako su nas minobacači ovaj, poklopili njihovi sa drugog brda i tu je bilo baš. Sreće, nismo imali nikog ni ranjenog, ni poginulog, ali morali smo se povučemo jedno 30 metara da ovaj, nismo mogli da izdržimo. Mi nismo imali ni zaklon, ni rov, ni ništa. Mi smo bili na otvorenom u tim prvim danima borbe. Nismo, ovaj. E, posle skroz drugačije, kad je ta linija formirana, onda smo napravili rovove i onda ste u rovu. Tu je razdaljina bila nekih 150 do 200 metara, ali ovaj, puškaraju oni, puškaramo mi, oni krenu pa se vrate, ali mi smo odbijali svaki njihov napad, tako da ovaj, smo bili tu non stop, tako da ovaj, nisu mogli da prođu. Pokušavali smo ujutru i predvečer, da to bi bio termin. Dobro ujutru, redo, što predveče? Pa ne znam, valjda misle da spavamo, da smo se opustili, nemam pojma. Jeste sretali sa ovim, da tako kažem, ono, plaćenicima, ne znam, iz nekih drugih zemalja? Ono, je bilo mudžahedine, ali bilo... Jeste imali prilike da vidite nekog ljudi? Imali smo prilike i mudžahedine da vidimo jednog Francuza. Smo ubili na Škozi, 20 metara od našeg ovaj, rova. Tog položaja tu gde smo bili i u napadu na Maja Glavu Italijan jedan, njega smo pronašli. Kako smo osvajali brdo, njega smo zatekli mrtvog. Poginuo. Skinuli smo ga svakom vreme. Znači, imali su pomoć ipak ono što yes, vaši yes, na njima yes. A da li je bilo ono što se pričalo da koriste neke narkotike, da... Jeste vidjeli to? Pa vidjeli smo, oni koriste narkotike i nama su starešine naše ovaj, skrenule pažnju na to da kad oni krenu prema nama, da mi ako pucamo na njih i ako vidimo da ih pogađaju metkovi, da oni i dalje urlaju i idu prema nama, da se ne brinemo, jer oni su drogirani, oni ne osjećaju to, ali ne može nam ništa generalno, jer će on od metkova da padne i da ih skrvari. Ne. Tako da smo vidjeli ovaj, da se nadrogiraju i krenu juriš i pucate po njima, oni idu kao da im ništa nije. Ali vrlo brzo padu. Ali ja bilo, radili su to.
A kažete mi, da li ste vidjeli neke zločine? Pa, lično ja nisam vidio ni jedan zločin, što se toga tiče, zato što smo, kažem, i kako je napadnuta karaula 9. aprila, mi smo bili gore u šumi i to je, tu smo dočekali kraj rata. Znači, vi ste sve vreme bili u šumi i sve vreme je to bila statična borba, nije bilo, kako da kažem, ono, nije bilo nekih juriša, nije bilo nekih... Pa u početku od 10. aprila, kažem vam, do tog jednog 20. aprila otprilike, ne znam sad tačan datum, nemojte me držati za reč, a mi smo sabijali njih nazad prema Albaniji. Oni kad su napali, naši graničari su se povukli na rezervne položaje i onda smo mi iz 125. brigade herojske došli da pomognemo. I onda smo mi njih sabijali gore prema Albaniji i kad smo ih sabili do određene tačke, kad su naši videli da nema potrebe više da napadamo i da osvajamo, jer nema nikakvog efekta, oni su ušli nekih, ja mislim, oko 250-300 metara sa te strane, vraćeni su na malo manje od 100 metara do granične linije i tu je bilo najidealnije po njihovoj proceni da mi napravimo tu stratešku odbranu, da napravimo linije odbrane i tu, eto, onda smo ih čekali da dođu, međutim, kažem, napadali su pomalo, pokušavali, ali nisu uspeli da probiju. Kažete mi, iz vaše jedinice, je li puno momaka poginulo ili... Konkretno iz moje jedinice je poginulo 4 vojnika. Iz mog voda. Da. Iz mog voda, da. 4 vojnika. Ranjenih? Pa ne znam tačan broj, ali ih ima. I je lakše i teže. Sad ne znam tačan broj. Dobro, vi ste, Bogu hvala, izašli bez nekog... Bez grbotine. Bez, da. Šta se događa? Vi niste oslužili, ostali ste do kraja, ali tako? Da. Niste, vi ste izašli u junu, a vam je ostalo još 3 meseca. Još 3 meseca, da. I gde odlazite posle? U Trstenik. Brigada 125. se smešta u Kruševac, naš drugi bataljon 125. brigade koji je bio u zoni odbrane karaule Košare, se smešta u Trsteniku, u fabriku prve petoletke. I tu ostajete do... Tu ostajem do 22. septembra. Je li palo neko skraćenje? Ma nije. Nije. Ništa? Ništa, ni dana. Ali ne žalim, ne žalim. I kad ste se skidali i to kad ste rastali sa drugarima, kakav je osjećaj? Pa osjećaj je bio jako čudan. Zato što grupa od nas, 15 je se skinulo isti dan i mi smo krenuli sad iz Trstenika, nemate autobus ni za Beograd, ni ništa, morate ići do Vrnjačke banje. Sad zamislite, mi dan koji smo krenuli ujutru u 8 iz Trstenika, gde smo mi tek u Beograd stigli uveč u 10:30 na glavnu autobusku stanicu, znate, to je ajmo u Trstenik, pa u ovaj kafić gde smo izlazili, pa ovde, pa da popijemo, pa da nazdravimo, pa kad ćemo se opet videti. Tada nije bilo toliko ni tih mobilnih telefona, pa razmenjujte fiksne telefone, pa adrese, pa onda u Vrnjačku banju, pa u jedan kafić, po drugi. Onda smo hoteli neki autobus u 7 uveče za Beograd, i onda smo i u Beogradu nastavili, u Beogradu se račamo, onaj dalje ide za Novi Sad, onaj za Crvenku, onaj ja za Zemun, ajde ja na Gradski, meni je najlakše tu bilo. Tako da, to je baš dan putešestvije. Kad ste došli kući, šta kažu vaši? Pa oni su mene videli prvi put kad sam dolazio na redovno odsustvo. To je bilo negde početkom avgusta. I znam kad sam iz Trstenika zvao kući pokojni, otac me rekao, ajde molim te, ako ti nije teško, dođi u uniformi. Ma doću, u čemu god doću. Mislim, nije mi problem. Ja sam stigao kući u 9 uveče, nikog nisam vidio, samo sam ušao i rekao dobroveče i otišao u sobu i legao da spavam. Nisam mogao da dođem, meni je autobuska stanica od kuće 250 metara, tu ima 3 prodavnice i jedan veliki podrum piće, to su sve komšije koje se tu skupljaju, nije bilo šanse da ja dođem kući ranije.
I onda sam, posle dovoljne količine piva, samo ušao u kuću, oni postavili sve, ja sam samo rekao dobro večer i odšao u sobu i pao na krevet. Ma sutra ćemo ujutro da pričamo neka. Tako da, I šta je rekao tata kada si vidio uniformu? Pa, on nije mogao suze da zdrži. Prvo što sutradan, kada sve to kad smo ustali, pijemo kafu, sve, prvo mi ne veruje čovjek da nigde nisam ranjen, da nemoj da me lažeš, nema potrebe da kajem, nisam čovjek, da prosto gledaju da li si živ, pipaju te sa svih strana, da li si ti, da nisi, ali čudan je osjećaj kad posle svega onoga dođete u mirodobsko stanje i dođete kući, onda izađete u dvorište ispred kapije, onda se nekako uvek, samo gledam da li će neko od negde da naiđe, da nešto da se desi, gde su me pominjali milion puta, opusti se, kući se, nema više aviona, nema rata, nema, ali ne možete to u vama i dalje, i samo se trzam kako neko šušne nogom napolju, ja tako se trzam, ali dobro. To je vremenom prošlo. Da, jeste. Šta kažu drugari, prijatelji, osim što ste cirkali, ali šta kaže, jeste bili tada heroji u Zemunu ili ste bili budala koja je šla da gubi vreme? Pa pola-pola. Pola-pola, mada su svi, uglavnom, svi drugari su bili srećni što sam došao živ i kao nastavljamo da živimo dalje. Međutim, terali smo jedno stop da im pričam, što ja nisam mogao to, to je još uvijek bilo sveže, sve i sve sveže rane, nisam mogao puno pričam i onda jednog momenta se desilo da sam zadremao kod drugara, gde sam ovako trgao se pogleda, oni svi sede i gledaju u mene, kaže, drugar ustaje i kaže, e, sad si nam ispričao sve ono što smo mi tražili od tebe, ja sam valjda usnuo pričao, imao sam taj neki košmar, gde su oni, kakav televizor, kakvi seli i slušaju mene, ja se toga ne sećam, eto. Tako da, ali uglavnom su, doživljavaju me kao heroje. I su ostali ti strašni snovi? Pa, kako kad? Recimo kad se malo povede priča, pa kad se okupimo društvo od ozdo sa Kosova i onda kad pričamo tako, kad vraćamo uspomene šta je bilo, kako je bilo sve, onda uveče kad dođete kući, kad legnete, onda kad zadremate malo sve to prođe da se kroz glavu opet da se vrti. Znači sve je manje iz Novijevih istoka? Sve je manje, da. Kažete mi, isto ženili? Ne. Sitna djeca, ništa? Ne, ništa. Momak još uvijek. Dobro, evo, sad možemo da objavimo neki konkurs, pa eto neka. Pa da, pa neka se zainteresovana da i ja. Da, neka zainteresovana cura koja hoće da živi u Zemunu, neka se javi, povezat ćemo vas, pa jedi redi da se. Da li imate taj žal što, ne znam, ne dobijate od države možda zasluženu pažnju ili jednostavno ne obraćate pažnju na to? Kakav je vas teo po tom pitanju? Pa meni je krivo samo što država malo pažnje da nam posveti, nama bi to mnogo značilo. Primer pažnje koju državu ne košta ništa, da odete kod lekara da ne morate čekati red, primjer radi, da vam ne zakazuju preglede za ne znam nijakoliko vožnja tim gradskim autobusom, neke povlastice za tu vrstu prevoza, nešto da se vi osjećate kao, eto, doprineli ste nešto ovoj državi, dali ste nešto što mi smo dali svoj maksimum, mi smo odbranili državu tada, ali niko ništa to nema, kao da nismo, eto, u njihovim očima. Ja to je, kažem, realno u Srbiji nikad se nije pretjerano obraćalo pažnje u ratnicima, tako da. Nikada, tako da, nije ni ovo ništa novo, to mene ne iznenađuje, nego eto, prijelo bi kad bi nešto od toga imali, eto. I kakve su priče sada, posle evo 23 godine, kad se ostanete? Pa, priče su iste, mislim, mi, kad se okupamo... Jel se spominje one ružne stvari, ili se samo spominje one lepe, ili kako da kažem? Pa znate kako, mi prvo jasno pomenemo sve one naše pokojne drugare, ne znamo sad lično mi sve njih, ali svako zna, recimo ja znam četvoro, petoro koje sam poznavao, one zna i onda pomenemo njih, ali uglavnom su to neke lepe stvari, nekako sve to,
nekako i pokušavamo te neke, ta neka ratna dešavanja da da dočaramo kao malo na komediju, da nije to baš sad iz ovog ugla tako strašno, tako da tako i kad pričamo kao šalu, ne pričamo kao da se to stvarno desilo, a desilo se mnogo, mnogo, mnogo ružnih stvari i mnogo teških stvari za pričanje i to je prosto, ne može čovjek ni da ispriča o tom. Neke stvari koje mi pričamo, neko sa strane ne može da razume ko nije bio dole, pa onda ni ne zna o čemu pričamo i onda to nije njemu ni interesantno, niti bilo šta što je normalno. Ali mi uglavnom pričamo tako malo vedrije nego što je inače. Da li imate situacije, recimo, da vas klinci iz kraja ono zovu da priče nam kako je bilo i... Jel ima toga, osim ono drugare? Danas se vidim da omladina sve više i više prati, ne znam... Pa sad je počela u poslednjih, recimo, jedno, dve, tri godine da prati, ali do toga nije bilo. Dosta ove mlađe dece koji su sad izrasli, u to vreme su bile bebe, oni ni ne znaju ni o košarama ništa, niti bilo šta. I sad kako je krenula priča, i onda i njihov roditelj kaže, pa šta vi pričate o košarama, evo vam ga Sale komšija koji je to preživeo. I onda oni dođu kod mene, joj pa kako je bilo, pa šta je, pa im ja onda neke slike pokazujem iz tog dela tamo, ali dobro je što to, time se neće zaboraviti to naše herojstvo koje smo imali 99. godine i treba što više da se priča o tome, treba da se zna, nije to ništa strašno, niko nije uradio ni jednu lošu stvar da bi se to krilo. Znate, kakav osjećaj kad su ono javili, a gotovo je, jeste bili srećni, jeste bili razočarani? Pa nekako je to, tu su bile pomešane emocije. Prvo, smo, kad su, moja grupa je sišla taj dan po hranu i rekli su da ćemo sutra kad nam daju određene signale kako šta da se izvlačimo sa položaja. Ja kažem, a što se izvlačimo, što prvo ne dođu ovi što nas menjaju, jer mi smo bili ubeđeni da mi posle toliko šume i borbi da idemo malo da odmorimo, da će dođe druga grupa u te naše rovove da drži položaj. Pa malo mi da odmorimo, pa ćemo tako da se menjamo, dok to traje, traje. Međutim, kad su rekli da se povlačimo za Srbiju, znate kako, u jednom momentu srećan je čovjek što ide kući, mislim ide, završeno je ratno stanje, ali smo mi svi verovali u to da, kao što nam je rečeno, da će biti ne znam koliki broj vojnika koji će biti vraćen na granice po rezoluciji onoj 1244 i to onda kao super, ok, znači vratit će se, nema šta raditi, završeno, oni i dalje nisu dobili to što su hteli, međutim dalja politika je napravila to što je napravila, već šta kako, to više nije do nas, ali posle svega toga kad smo videli šta se izdešava, krivo nam je što smo se vratili, eto, što nismo ostali još. Ali tog momenta su baš bila pomešana osjećanja. I onda pogotovo kad vidite posle svega šta se dole dešava i onaj program kad je bio i sve, žao mi heroja koji su dali svoje živote, a eto politika je na kraju napravila to što je napravila. A kažete mi, ostaje taj žao, ali da li biste, kad bi se recimo mogli istorija vratiti nazad, da li biste ponovo sve uradili, da li biste išli ponovo ili ne bi? Pa sve isto bi uradio kao što sam radio i tada. Išao bi sigurno. A kad bi se ukazala prilika sad ovih dana da odete malo dole? Ma evo sad odavde od vas, odmah. Nemam taj problem i vuče me da odem dole i otišao bi bez razmišljenja.